hrvatskim jezikom da kažemo šta je DIPOS u ovom sistemu? Šta je DIPOS u ovom sistemu? Da. Pa ja prostim jezikom na osnovu onoga što ja znam mogu da kažem da je DIPOS u ovom sistemu nešto što je van ovog sistema. U statutu tog preduzeća koje je znači u državnom vlasništvu stoji da DIPOS radi za sebe i za svoj račun. Da. Da li je to logično? Ne bih rekao da je to logično, niti da ima bilo kakve veze sa zakonima ove zemlje, niti sa zdravim razumom. Dakle, svako ko radi, ko je osnovan od strane države i ko raspolaže u ime države državnim resursima, ne može raditi za svoj račun. Napisati u statutu da se to, da oni rade dakle, državnim sredstvima praktično i osnovni su od strane države, a u svom interesu to je jedan apsurd koji ja mislim da nije viđen i on je slika jedne potpune bahatosti i dezorijentisanosti u prostoru i u savremenom svetu.